U izveštajima o svakodnevnom rastu broja žrtava i zaraženih koronavirusom redovno izostaje jedan detalj. Da li je krizni štab na kolektivnom godišnjem odmoru ili iz drugog razloga objektivno sprečen da nam kaže bilo šta. Posle gotovo 2,5 godine korone, ponovo imamo hiljade i hiljade zvanično zaraženih i još toliko onih koji kod kuće čekaju da sve samo od sebe prođe. O realnom broju umrlih, koji se odavno uklapa u nekakve statističke tabele, odavno se i ne raspravlja. Jeste li obnovili rad svog kućnog kriznog štaba, kako nas je pre 2 leta savjetovala današnja ministarka Kisić? Ako niste, mogli biste, jer nije ni malo bezazleno. Nikola Pavlović o talasu koji može da potopi svako letovanje. Broj zaraženih danima je preko 6.000, raste crna statistika sa brojem umrlih i bolesnika na respiratorima. Klinička slika u ovom naletu korone je blaža, a građani kao da više ne razmišljaju o novom talasu epidemije. Ne plaši me. Uopšte, zato što onaj pravi talas je bio najopasniji, sad već imamo i neku čistu situaciju, ipak je to 3. godina, što bi se rekao, uhodani smo. Ne plaši me, čak možda malo mislim da je sve prenapumpano i da ima više možda i, na stvari više i ne verujemo testove. Pa ne plaši me, mislim, već traje 3 godine, tako da navikli smo se. Brojke rastu, a šta radi krizni štab? Sednice se bar zvanično ne održavaju, da li je već vreme za vraćanje nekih mera? Poverenje građana i stručne javnosti su, čini se, članovi štaba odavno izgubili. Ako vi pogrešno nastupate, ako dopuštate raznim antivakcinašima, alternativcima da uzimaju medijski prostor, onda dobijete ovo sa čime smo sada suočeni. To je jako teško sad popravljati. A popravke zahtevaju puno vremena. Za početak, jedna od članica kriznog štaba, Tanja Jovanović, predlaže povratak nošenja maski u zatvorenom prostoru. Ko je istini za volju i kada je bilo obavezno, retko ko je i poštovao. Nažalost, ne verujem da bi građani poslušali savet epidemiologa, pa čak i ako bi im država zapretila kaznama, nisam sigurna da bi to pomoglo. Jednostavno, kod nas ljudi ne slušaju, oglušuju se o pravila i ne doživljavaju koronu više kao opasnost, pa samim tim verovatno ne bi pristali ni maske da nose, iako bi to u ovom trenutku bilo neophodno bar u zatvorenom prostoru. Ako se vrate maske, da li bi trebalo aktivnije promovisati 4. dozu vakcine koju je za sada primilo manje od 1% vakcinisanih? Umesto ranih punktova gde je bila masovna vakcinacija, a i odaziv veći, vakcinu protiv COVID-a sada je moguće dobiti u domovima zdravlja, gde je interesovanje slabo. 4. doza je preporučena starijim ljudima, preporučena je onima koji su pod posebnim rizikom, znači šećeraši, gojazni, a naročito oni koji imaju oštećenja imunskog sistema ili su na terapiji koja, kako se kaže, suprimira, potiskuje aktivnost imunskog sistema. O novoj vakcinaciji većina, čini se, još ne razmišlja. Da li biste primili 4. dozu? Pa da, što da ne. Treću, ali sad kad sam bio ovaj pozitivan, sad treba da čekam. Dok krizni štab ne uvede nove mere, pitanje je kako se sačuvati. Virus se brzo širi, naročito sada u sezoni godišnjih odmora, a malo koga više možete sresti na ulici da recimo nosi masku i ima naviku da štiti sebe i druge od virusa. Kad se to uzme u obzir, vrlo je razumno da se čovek čuva. Jedino što kod nas nije socijalno poželjno da vi nosite masku. Recimo u autobusu, onda će neki mamlazi da priđu i da počnu da kašlju vama za vrat, prosto onako, evo kukavica, a to je jedna onako morbidna logika, kao da imaš samo jedan život. Pa jedan život i imaš. Da bi jesen mogla biti teška, upozoravaju oni koji su i dalje na prvoj liniji. Direktorka COVID bolnice u Batajnici kaže da je tokom jula broj COVID pacijenata uvećan čak 5 puta. Kreveti se pune i u Vojno-medicinskom centru na Karaburmi, a načelnik Ivo Udovičić procenjuje da bi od jeseni zbog rasta broja obolelih ponovo u COVID sistem mogle da se vrate i druge bolnice. A mere jedva i da se pominju. Nikola Pavlović, Newsmax Adria.